Odluka je najzvaničnije formalno glasi ovako, znači Živi Trist festivala monodrame za decu iz malih dečih igara u sastavu ja, Bojana i Mihajlo. Videli smo 1. i 2. decembra 4 predstave na završnoj sednici. Ta sednica je trajala satima, to ne mogu da objašnjavam. 2. decembra doneli smo jednoglasnu odluku da se nagrada se igra drug za najbolji tekst savremene monodrame za decu dodeli Aleksandri Jovanović, za tekst monodrame Želja, u izvođenju glumice Milene Božić i u režiji Nikole Pobića. Da se nagrada se igra za najbolje umetničko ostvarenje u celini dodeli glumici Sidori Vlček za izvođenje predstave Eiffelov toranj u tekstu Divne Stojane. Ja, što bih rekao, Božidar Mandić, naš prijatelj, prostor se suzio u uvodnom tekstu ove knjižice. Pa bi ja, pošto je manifestacija, ovo sad već dugo traje i nestrpljivi ste, ja bih sebe suzio još više i pozvao bih Isidoru Aleksandru da mi pričine tu čast za dosadim, da im podelim nagrade, da im se zahvalim što su učestvovali i čestitao bih 30 godina festivalu monodrame i podržao bih naše zmajice u njihovim naporima, sve njihove prijatelje i vas koji ste došli i hvala vam. Aleksandra Jovanović za tekst monodrame Želja. Aleksandra je to pratio ili ne, ali veoma sada u našem poslu, da kažem, moja mlađa koleginica, ono ima već značajnih nagrada iz oblasti dječje književnosti, da sam da želite recite nešto. Nisam znala da treba pričati, nisam se spremila. Hvala pre svega članovima žirija, hvala organizatorima Zmajevih dječjih igara i hvala Novom Sadu, gradu, jel tako, je doprinuo specifičnu atmosferu na ovom festivalu koja je za mene, koja sam jel te s juga. Žela bih da kažem da ova nagrada za mene je proizvod timskog rada i da nje ne bi bilo da nije mojih saradnika i prijatelja glumice Milene Božić i reditelja Nikole Polića, jer smo zajedničkim snagama proizveli ovu predstavu i nadam se da će ona nastaviti da živi, da ćemo je proširiti i izvoditi širom zemlje i regiona. Hvala svima. Imali smo se izvrćenje, u ovom pitanju je nam poznata Isidora Vlček, koja je izvela predstavu Eiffelov toranj, tekst je Divne Stojanov. Divna je prošle godine već nagrađena za taj tekst, tako da je ove godine Isidora dobila zasluženi taj drugi deo kolača, mora ovaj godin dana da čeka na ovu nagradu. Evo i ja sebe da suzim, da se zahvalim prvenstveno isto tako Zmajevim dečijim igrama. Ja sam jako dirnuta samim tim što sam nagradu za glumu, za monodramu koju sam radila na tekst moje drugarice, dramaturškinje Divne Stojanov, a pored toga, osim što sam igrala, ja sam i režirala, te sam još ponosna, duplo sam ponosna na ovu nagradu, a pritom ja sam deo Zmajevih dečjih igara od kad znam za sebe, moj deka je još kad sam bila mala, baš jako mala, vodio me i u pozorište mladih i pratili smo svake godine zajedno, moja sestra, on i ja, Zmajeve dečje igre, ja sam jako dirnuta i za mene je ovo baš jedna značajna nagrada, tako da hvala vam još jednom na tome i neke srećan jubilej.